srećan Uskrs, Hristos Voskrese, želim svim gledaocima AgroTV-a. Puno sreće, zdravlja i blagostanja. Naravno da provedete Uskrs u krugu vaše porodice. Od srca vam želi ekipa emisije Ceger. Kada dođemo na ovu divnu pijacu, moramo da posetimo i ovu tezgu. Trenutno se nalazimo u srcu Beograda na Bajlonijevoj pijaci. Neko je zove i pijaca na Skadarliji. Dobar dan, moje poštovanje, odakle nam dolazite i šta nam danas sve lepo nudite? Vidimo neke novitete. Dobar dan, pa ja Leskovac, Konjino, selo. Ja sam Ivana Stanković, eto. Pored zimnice i povrća, sad u Uskrsi ubacili smo i ova jaja farbana. Kako se to kupuje i kako ste farbali? Dakle, koja je to tehnika farbanja? Pa, vidimo, divna su jaja. Moram da vas pohvalim. Dakle, predivno je svako jaje za koje sam se uhvatila, svako je divno. Pa hvala vam, trudila sam se. To je u lukovini, znači u lukovini sa džakčićem i sa raznim travčicama. Vidimo ovde i džak i trave. E sad, neke gospođe su dolazile i pitale su da li imate bela jaja i hoće da farbaju u belim jajima. Vi ste rekli da nekad se ne primi na bela jaja boja kao što se primi na tamnijim. Pa da, ja sam tako mislila, međutim to izgleda zavisi do ljuspe jajeta ili ne znam, neobjašnjivo je, ali nekada bude lepše ova tamnija jaja uhvate boju nego ova svetlija, mada ljudi svi mahom traže svetlija jaja, eto, ne možda znam. Zbog boje. Divna su jaja, moram da vas pohvalim i evo vidimo, kod vas se čeka red za jaja. Koliko ste prodali već jaja? Pa, nisam brojala, ali počela je prodaja, ono, počelo je. Mislila sam da je rano, ali međutim, evo ljudi vidite sami, počeli su da kupuju. Počeli su već da kupuju. Da. Kada vi za vaše ukućane pravite, tačnije bojite jaja? Pa da vam kažem, da li je to veliki petak, tradicionalno? Pa obično, ja sam sad farbala ono zajedno, međutim sinoć ova ću najverovatnije prodati i večeras ću ponovo. Znači obično petkom, ali pošto ja sam na pijaci, ja to radim večeras. Vi to uveče radite. Pitala sam vas sa kojim tehnikama farbate jaja. Koje su to tehnike? Pa da vam kažem, farbala sam ovo u lukovini kao što vidite i lepo se prode. Malo sam imala to i u boji sa tim nekim sjajem i to je odlično išlo. Večeras ću, doći će mi ćerka pa će ona malo da mi pomogne sa belim vinom. To je neka nova tehnika. Da, belo, kako se to radi? Pa belo vino i šećer prokuva se zajedno 10 minuta i kad se skuva skloni se sa vatre i doda se neka boja koju hoćete, crvenu, žutu, plavu, nebitno. I onda stoje u to vreme, na primjer ako večeras u pet, to uradim do sutra ujutro u pet i onda sve onako ostanu sa onim kristalima. E sad recite mi, pošto ste vi iskusni, imate ovako lepa jaja, pretpostavljam da nijedno nije puklo, ili to gledate tek kada se završi, jer to nam je najveća muka nama ženama, da nam ne puknu ta jaja. E pa da vam kažem nešto, znate kako je to, vidite, ja sam na primjer počela prvo na Smederevcu da to radim. Međutim, ne možete da uskladite temperaturu i onda se desi. Nije dobro tradicionalno na Smederevcu. Pa dobro, možda i jeste, ali meni je ipak, ja sam posle toga uhvatila na električnom šporetu. A kako na električnom? Koji je to sistem? Šta stavite u vodu sve? Otkrite nam tajnu da i mi ovog Uskrsa zablisamo. Eto, vidite ovako, na primjer stavim, ajde, pošto žene farbaju po 10 jaja u boji, sipam malo onako jednu kaščičicu ili dve sirćeta, malo soli i to skuvam. Čim, onako, kad primetite da hoće da krenu da ključaju, znači sa šestitice smanjim na četvorku. I ono krene da ključa i od tog ključanja 10 minuta tačno kuvam jaja. I verujte mi, evo, farbala sam 390, nijedno mi nije puklo. Slaga vam čast, 390 jaja ste ofarbali. Koliko se očekuje za večeras da farbate za sutra, za pijac? Zavisi do prodaje, ali kako je krenulo, ne znam. Morat ćete da povećate. Evo, ostalo je još vrlo malo jaja, možda stotinak jaja, tako da 100, 120 sad, da ne preterujemo. Da, sutra se očekuje najveća prodaja. Mislim da i ljudi obično na veliki petak. Sutra i u subotu. Da, i u subotu, ali sutra je ono baš, praktikuje dosta ljudi da je to na veliki petak ili farba ili kupi. Ko je u mogućnosti farba kući sam, ko nije, dođe kod nas na pijac i kupi i eto.
Divni ste. Moramo da pređemo i za ostale tezge, pošto vi imate jedno 3-4 tezge ovde na pijaci. Vidimo beli luk, vidimo tu raznorazna slatka, raznorazne mešavine, vidimo i vašu papriku leskovačku. Ja kad dođem na ovu tezgu, a i svi vrlo dobro znaju da ja volim proizvođače iz Leskovca i ovim putem pozdravljam sve proizvođače iz Leskovca, sve Leskovčane. Bila sam tamo, pravila sam ajvar i mogu vam reći da nekad mi je bilo malo skupo kad vidim koliko to zapravo košta, ali kad sam bila tamo, kad sam pravila ajvar, pa brala papriku, pa ceo proces proizvodnje, onda sam rekla da mnogo malo košta jedna tegla ajvara. Tako mnoge mušterije, mislim mušterije. Ima ljudi koji stvarno, neka mušterija mi kaže da ne bi prodavala koja je pravila. Inače, prošle godine i kaže, došla je kod mene za tezgu i kaže, komšinice, da vam kažem nešto, i 1000 dinara, za nikakve pare ja ne bih pravila da prodam ajvar. Kad je videla, mislim, kolika je to muka. Jeste velika muka. Jeste, mislim, najteži proces, mislim, sve ovo drugo mi onako mogu da kažem. Da, džem nije toliko teško. Da, kakav je proces slatka, džema i slatka? Džem, na primjer, šljive, ja obično, mada i ljudi sve više mušterije traže da budu samo šljiva ili kajsija, da bude samo otvorena i da ono se celo kuva, pa kao da imaju parčići, izbjegavaju ono mleveno. I eto, to stavite na vatru. I džem, brzo se to sa šećerom, da, imam i džem bez šećera, od šljiva, to se vrlo brzo skuva, ajvar je najzahtevniji. Najzahtevniji, da. Treba dva dana, sigurno. Da, treba, pa dok se iscedi paprika. Pa pečenje, pa ljuštenje, pa ceđenje, pa ponovo. Nemoguće da to sve radite sami, teško pa, je. Da vam kažem nešto, u suštini ja i suprug smo sad, svekrva i svekrva su nažalost umrli, oni su nam, svekrva nam je pomagala, pa i one mogu da kažem. Deca su isto pomagala, ćerka, sad se i ona udala, ima malu bebu, pa onda onako ne može baš puno da nam pomogne, ali... Ali ona pomaže, ja sam čula malo pre da će doći da spremi jaja. Hoće. Kaže, majka, ti čuvaj unukicu, a ja ću da ti farbam jaja. Divno, opet je to lepo da za ove praznike pokažemo koliko je porodica bitna. Jeste, da vam kažem nešto. Sve je lepo, ali najbitnije i na prvom mestu, barem kod nas i u našoj kući je ipak porodica. To je nešto najvrednije i... Trebamo da sačuvamo to. Da, i kad deca izađu na pravi put, kad postanu svoji ljudi, to vam je nešto najlepše, eto. To vam je najveći dar i najveća zahvalnost. Kad se vratimo na ajvar, imamo još vrlo malo ajvara, ali ovo je neki poseban proizvod. To je belolučena paprika u tegli. To je novitet. Evo, priznajte, sećam se svih proizvoda. Svakavom čast, ne bih se setila. Znam da je ovo novitet. Belolučena paprika svi je vrlo dobro. Znamo i koliko je i zdravo, ali i koliko je volimo. Pa da vam kažem nešto, jeste, nisam ja se do sad bavila baš iskreno da vam kažem sa belolučenom paprikom. Ove zime sam dosta prodavala, onako na meri u čini. Međutim, kako je počelo ovo toplo vreme, ne može da opstane. Probala sam ono malo samo sa solju i tu da stoji dobro, mada je vrlo brzo prodam i ljudi me uveče pozovu i kaže koliko hoće. I nešto sam došla na ideju, eto, da probam to u tegli. Ljudi još, mislim, ono... Novo je. Evo sada pozivamo sve gledaoce da dođu da probaju ovu divnu belolučenu papriku. Pretpostavljam da će se oduševiti. Evo i moj snimatelj, on mnogo voli tu belolučenu papriku i vidim već kako klima glavom i što bi on rekao, sad neću da ga citiram, ali mnogo voli belolučenu papriku. Pa, ne samo on, nego svi ljudi. Da vam kažem nešto. Obično kada smo za ručkom, svi vole nekako. I ja sam se prosto mislila sam da samo mi tamo u Leskovcu volimo tu. Ne, tamo posle i mi volimo vašu Leskovac. Ali ne, iznenadila sam se koliko mladih ljudi, na primjer, i to traži sa što više belog luka. Mislim, baš sam To je ono moje pitanje kad pitam ljude na pijaci da li Beograđani kupuje beli luk. Pa da li kupuje beli luk? Kupuju. Masovno. Kupuju, da. Kupuju. Evo imamo beli luk. I traže dosta, evo, belolučena paprika i komšinice sa mnogo, sa što više dosta belog luka, eto.
Dakle, da se oni ne muče. Teško je ljuštiti, a i ostane sve miriš ruke od belog luka. Jest. Tako da nam je lakše vi da nam to isečete. Ja sam, uvek, kažem u svakoj epizodi, uvek sam savjetovala kad sam počela da vodim ovu emisiju, da mi sve to lepo kupimo, pa kod kuće sami da seckamo, dok nisam kupila bundevu i onda videla koliko je to teško da se izrenda bundeva. I sad samo savjetujem da sve kupimo. Ako imamo ovde na pijaci gotovo, da sve kupimo na gotovo. Imate ovde i sveži asortiman, dakle jabuke, banane, svega imate. Ukupno 5 tezgi. Da. Kako se snalazite? Pa dobro, tu smo mi, tu je kolega s nama i eto tako. Tu ste na pijaci koliko godina već? Pa ja sam, boga mi, pa 10 godina već ovde. Svaka vam čast. Pijaci, a suprug je duže od mene, ali ja sam ono aktivno, baš aktivno svakog dana, već 10 godina. Onako sam povremeno dolazila, samo kad je sezona, na primjer, ajvara, ja napravim to, prodam. Međutim, kad sam videla da to dobro ide, onda sam krenula i sa drugom zimnicom. I imam dosta restorana, malo sam sad osetila ono, znate, nije korona. Zbog korone i zbog toga, ali imače tokom celog leta obavezno. Znači, uvek gledamo da paprika preklopi, da bi smo napravim dosta, ali stavim dosta i u zamrzivaču. Gotovo. I onda imate, na primjer, ovako, za belo vremena, da, i za ajvar. I kad imam vremena, a imam, na primjer, mogu to da odradim, ja uvek dopunjavam. Tako može, da dakle, možemo papriku da zamrznemo, pa onda ajvar da spremimo. Može, može, komšinice. A kakav je ukus? Isti, isti. Samo je lepše da se stavi neljuštena paprika. Aha. Ona drži, ona korica i taj da, miris. Da, ne biste posle da, mogli da se miris mučite, lepo u onim kesama, mada, na primjer, ja više volim kad ju ljuštim, onda mi nekad bude zgodnije kad sam u žurbi, ja samo izvadim, otopi se dobro da se iscedi i da se kuva, ali kad ono nije oljuštena, onda morate da ljuštite. Pa da li dobro, šta ćemo, to nam je glavni posao. Razumem, ovde imamo papriku, imamo šilju, baburu nemamo, pretpostavljam da je ova šilja crvena i žuta iz plastenika. Pa da, ali to još nije naša proizvodnja. Nije naša proizvodnja. Kada počinje naša proizvodnja? Pa još malo, još nekih mesec dana neće biti. E sad, šta je teže, pošto ste vi proizvođač iz Leskovca, meni se mnogi Leskovčani žale da je najteža proizvodnja paprike i paradajza, pa šta je za vas teže, paradajz ili paprika? Pa, paprika je lakša za rad, mislim da se ne lažemo, a paradajz je zahtevniji. Imate sađenje, pa, na primjer, kad je na otvorenom prostoru, čim je kiša, čim je neka nepogoda, on vam je kao vinograd. Traži dosta nege, da, traži dosta nege i dosta pažnje, a paprika je, mislim, ona je lakša za rad. A paradajz pa imate ono kidanje, pa upletavanje, pa svašta. Dakle, ima da se radi oko paradajza. Ja moram da vas pitam za kraj emisije kako izgleda danas pijaca, kako ste zadovoljni, kakva je atmosfera na pijaci i da li možemo i za koliko novca možemo da napunimo ceger kod vas na tezgu. Pa da vam kažem nešto, danas onako, ne mogu da kažem, dešava se nešto, malo vidim da ima i dosta naroda. Ima dosta naroda. Da, ima, ljudi se spremaju. Oseti se atmosfera. Da, ljudi se već spremaju polako za praznike, neko hoće da to kupi na vreme da se ne bi gura u petak i u subotu, neko voli da čeka, eto, subotu. Da bude sveže. Pa da kupi pasma, da bude sveže i eto, voli da taj dan zadnji, eto, ne znam kako to, mada za mene je bolje uvijek, mada je... I ja sebe prekoravam kad idem u radnjama i to uvek kažem kupit ću ranije, ali nekako sve ostane za posljednji dan, ali onda je to nervoza i tenzija i gužva i sve. Za kraj emisije ja moram da vas pitam da poručite nešto našim gledaocima za ove divne praznike i koliko je važno da se svi nekako sačuvamo da budemo u krugu porodice. Pa eto, sad zbog ove situacije, mislim, ljudi će biti svako ono sa svojom porodicom u krugu, eto, neki će se možda i družiti, ne znam šta da kažem. Trebamo... Puno zdravlja, da, sreće. Puno, da, to da, puno zdravlja, sreće, uspeha, a ostalo će sve doći na svoje mesto. Mislim da ćemo izaći iz ove korone i da će sve biti kao nekada. I naravno eto, to da dolaze na naše gradske pijace. I da kupuju domaće proizvode, od voća, povrća, zimnice, svega i svačega. Svega, eto, svega ima na našoj pijaci, ima svega. Ja moram da vam se zahvalim što uvek izdvojite vreme za nas i za našu emisiju. Moram da vam se zahvalim što verujete pre svega meni i mojim ljudima koji rade ovu emisiju. U ime cele ekipe emisije Ceger želim vam naravno srećan rad i lepu prodaju i naravno sve najlepše za praznike. Hvala vam puno takođe i vama hvala što uvek svratite na našoj pijaci i svratite ovde kod nas.
Eto, želim vam puno sreće i svim gledaocima i dođite na našoj pijaci. Eto, to je to. Hvala puno. Dobro jutro, dragi moji, dobrodošli u naš Zdrav studio. Milijana, dobar dan. Dobar dan, Tamara. Uvek to naglasim, zato što si ti uvek vredna, vrednija i od nas, a ne samo od naših gledaoca. Pre svega, moram da ti se zahvalim što si bila juče sa nama na gradskim pijacama, što smo obišli sve poljoprivredne proizvođače i onda kupili ove divne namirnice. Nema šta nema, stigla je i paradajz, stigla je i tikvica, imamo krastavac, doduše ovaj salatni koji ti možda malo i više voliš, zato što ne mora da se ljušti, ali danas spremamo naravno nešto slatko. Da, danas spremamo smuti. Dosta ljudi smuti voli, zato što prosto u njega može da strpa i ono što voli i ono što ne voli i da pritom uživa. I mi ćemo da uživamo danas. Jedno čekamo. Smuti u kojim stavljamo ananas, pomorandžu, stavit ćemo džumbir. Ja veoma volim džumbir zato što ima tu miris na limun, a ukus na nešto ljutkasto. Dakle, imamo džumbir, pomorandža, idealna kombinacija, čini mi se, ali mislim da imamo i u našim medićima takvu istu kombinaciju. Jeste. Isto džumbir i pomorandža. I znam da si savjetovala i da si nekako preporučivala našim gledaocima da probaju tu kombinaciju. Jeste. I mleko. Koje mleko je pitanje? Stavit ćemo recimo neko bademovo, pošto mi njega najviše volimo i sami ga najbolje spremamo na svijetu. Već par puta smo pričali, tako da nećemo se ponavljati i ovaj put. Tako da oni koji nisu gledali epizodu da pravimo bademovo mleko, neka malo prelistaju na YouTube-u naše epizode. Obavezno. Epizode Ceger. Znači, kucite Agro TV, nađete na playlisti Ceger i gledajte nas i na YouTube-u. Hvala, Milijana, što nas promovišeš. Pre svega, ja ću početi da stavljam. Tako je. Stavit ćemo pomorandžu. Pomorandžu. Stavit ćemo ananas. Moram da iseckam malo ananas. Tako je. Mi smo zbog dekoracije ostavili i koricu, ali prosto moramo da je odvojimo. Stavit ćemo džumbir, rekli smo zbog te aromatični tih svojstava, zato što je tako ljutkast i ima tu aromu na limun, mi se to izuzetno dopada. I stavit ćemo bademovo mleko koje smo sami napravili. Dakle, tako. Mleko. Tako je. I simbolično mleko uvijek ide nekako u šoljicu. Da. Jeste. Sada navikli smo, to je tradicionalno. Ima malo problem što se tiče džumbira. Mm-hmm. Nije mi dobar nož, ali ovaj divan ukus i miris sve probleme rešava. Tako je. U suštini par minuta vam treba. Džumbir vi dozirajte po ukusu. Svi začini, generalno, mi nikada ne određujemo koje ćete količine začina stavljati. To stavljate po svom ukusu. Prosto neko voli više ljuto, neko uopšte ne voli. Tako da ako baš ne volite ljuto, vi samo iz ovog recepta izbacite džumbir. Jedna neutralna boja, je li tako? Pa tako, neka narančasta. Da vidimo. Ja ću ti samo ukloniti ovu dekoraciju da možeš da sipaš lepo. Hvala ti puno. Evo ga, neka je svetlo narandžasta, više neka smeđa, odnosno krem boje. Milijana, miris. Sad ću ja kao vino da mirišem, ali je divno. Jao, divna aromica. Divna. Evo, ti si dosta džumbir, recimo, ko voli. Da li bi probala? Ajde, da probamo. Premda ćemo pokvariti ovu dekoraciju, nećemo moći lepo da slikamo. Ali nema veze. Blago je ljuto, više se recimo džumbir osjeti na miris nego na aromu. Ali mi se baš sviđa. Drago mi je. Ne volim ananas generalno. Drago mi je, jeste malo skuplji recept, ali što da ne, nekad moramo da ubacimo i te malo skuplje namirnice. Zdravlje nema cenu, ja to volim da kažem. Upravo si, Milijana. I apelujemo još jednom na naše drage ljude koji nas gledaju i ovog jutra da zdravlje stvarno nema cenu, ali i svežinu možete naći samo isključivo na gradskim pijacama. Zato trk sada na gradske pijace i naravno sutra se vidimo u dobro poznato vrijeme i na dobro poznato mjesto. Prijatno! Prijetno!